Već skoro 2 decenije dečije odeljenje Narodne biblioteke u Požegi za svoje korisnike organizuje letnji program čitanja. Pažljivo osmišljajući sadržaje uvek inovativni i zanimljivi, bibliotekari svake godine nastoje da privuku što veći broj dece kod kojih će i kroz ove radionice pokušati da razviju čitalačke navike. Letnji program čitanja ove godine počeo je u ponedeljak 1. avgusta, a radionice će se održavati svakog ponedeljka, srede i petka od 10 časova. Svakog letnjeg raspusta okupljamo decu koja žele da dođu ovde, evo ovom prilikom ih i pozivam, dakle da učestvuju u nekim lepim akcijama, aktivnostima, da slušaju priče, da nešto lepo naprave i to ove godine traje od 1. do 20. avgusta. Lepo je da se u biblioteci provodi slobodno vreme, možete nešto fino da naučite, možete da se družite i možete da se zabavite. Eto, to je smisao našeg letnjeg programa čitanja. Ove godine smo prvu nedelju posvetili priči i pričanju, dakle čitanju priča i pričanju i zbog toga smo napravili ovaj divni baldahin za maštanje, jer dok se čita, tada se i mašta. Imamo odličnu saradnju sa igraonicom Kliker, tako da nam je ovde danas u gostima Vesna sa njenim klikerašima i kako nam pomaže u izradi baldahina, tako se i naša maskota baldahina za maštanje uz dogovor ove dece danas zove Meda Klikeraš. Tako da imamo Medu Klikeraša koji je tu u našem baldahinu, a baldahin čeka naše korisnike naravno da uživaju i da čitaju neke dobre i lepe knjige. Već prva radionica okupila je veliki broj mališana, kako zaljubljenika u knjigu i čitanje, tako i one koji će možda tokom ovog leta to postati, koji nisu marili što je letnji raspust u toku, već su odlučili da knjige u ruke uzmu i pre 1. septembra. Veoma je važno što smo ovde danas, a i Vesna nas je pitala da li možemo i hoćemo da dođemo u biblioteku, da uživamo i čitamo knjige, kao i da uživamo u ovom prelepom baldahinu za maštanje, u kojem je i naša maskota je Medo Klikeraš i veoma je važno da se čitaju knjige i baš volim da budem u biblioteci. Zato što me je tata pitao da li želim da idem u ovu neku školicu i svidelo mi se zato što sam htela da naučim da čitam. Prvi put sam ovde, pa ja ne volim baš mnogo da čitam, ali to je jedna mnogo lepa stvar za čitanje. Ja mnogo volim da čitam zato što me to opušta. I čitanje je važno zbog rečnika u školi i govora. Kada ne bi čitali, bili bismo loš đak, ne bi znali da čitamo i ne bismo imali lep rečnik, a to je mnogo važno. Najlep se od svih mesta. Led je probio ni manje ni više nego gost Požeške biblioteke, mali Petar iz Beograda, koji je imao čast da prvi sedne u baldahin i ispriča drugarima priču o Joci i tramvaju. Petar ne krije svoje oduševljenje dečijim odeljenjem Požeške biblioteke i otkriva zbog čega ovde posebno uživa. Joco, donesi mami malo drva. Joca naravno ne može da posluša mamu jer nije kod kuće. Mama se opet zabavi pa viknu. Joco, gotovi su palačinke. Joca nekako baš u to vreme prolazi trolejbusom pored svoje kuće i čuje mamu. Pa saopšti putnicima, kola su u kvaru, pravac garaža. Onda dotrči do mame i kaže, za opravku trolejbusa 3 palačinke. Ovde imamo svašta da radimo, uvek ima lepe knjiga koje možemo da čitamo, možemo da se igramo sa decom koje dođu, stalno nešto pravimo. A tu kad dođeš u Beogradsku biblioteku nije isto kao kad dođeš ovde da se igraš sa decom, da praviš nešto, a u Beogradskoj možeš samo da uzmeš neku knjigu i to je to. I to nije isto. A sa čitanjem dostižemo mnogo i učimo nova saznanja i svašta. Za drugu nedelju od letnjeg programa čitanja bibliotekari dečijeg odeljenja pripremili su podjednako zanimljive, ali i neobične aktivnosti povezane sa projektom Zelene biblioteke, a naročito sa baštom začinskog i lekovitog bilja koja odnedavno ukrašava plato ispred dečije biblioteke.
Letnji program čitanja je zapravo prava prilika da se okupi veliki broj deca. Ove godine, kao što i sami znate, to su deca iz našeg grada, ima i sa strane, koji vrlo rado se odazivaju našem pozivu i dolaze da učestvuju u brojnim aktivnostima i radionicama koje mi pripremamo za njih. Između ostalog, pored baldahina i čitanja, mi smo hteli da upotpunimo te sadržaje, pa smo proširili vezano konkretno za ekologiju i za zaštitu životne sredine, tako da jedna od aktivnosti koja će biti sprovedena u okviru letnjeg programa čitanja jeste izrada hotela za insekte, što je onako malo sada, da kažem, trend i interesantno i zanimljivo, a jako je dobro zbog biološke, da kažem, kontrole štetočina. Tako da deca će imati priliku da sa konkretnim materijalima, recikliranim materijalima rade i da stvore jedan, da kažem, hotel za insekte, gde će da na taj način uče se održivom razvoju, da nauče kako to insekti oprašuju naše biljke, a to je prava prilika da upotpunimo naše sadržaje u zelenoj biblioteci i u našim mini baštama koje smo skoro sa njima, naravno sa tom istom decom, napravili ovdje u biblioteci. I 3. nedelju avgusta sve polaznike radionica očekuju zanimljive aktivnosti. Bibliotekari najavljuju goste iznenađenja, ali i različita putovanja uz pomoć knjige. Dakle, svi knjigoljupci koji su možda propustili prvu radionicu mogu doći svakog ponedeljka, srede i petka na dečije odeljenje Narodne biblioteke da čitaju, druže se, ali i nauče nešto novo.